25. marta u Ruskom domu u Beogradu održana je tribina pod nazivom Za bolje sutra. Tema humanitarnog projekta prevencija kriminala, narkomanije i nasilja u porodici. Naši gosti narednih minuta su gospodin Vladimir Savić, policajac, sportista, osnivač tima Crnih strela i gospodin Blažo Marković, predsjednik Beogradskog sindikata policije i policijskih starešina. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli vama i vašim gledalcima. Možda će se neko začuditi otkud sad ovako jedna ozbiljna stvar i ovako veliki ozbiljni gosti u vikend programu. Međutim, tema je izuzetno zahvalna. U pitanju je tribina koja je zapravo bila humanitarnog karaktera. Sad bih ja voljela da mi pojasnite o čemu se zapravo radilo. Znate kako, svedoci smo sve učestalijih nasilja. Što na ulici, javnom prevozu, sportskim manifestacijama i bilo gde na celoj teritoriji Republike Srbije. Zajedno s kolegom Markovićem pokrenuli smo jednu tribinu u saradnji sa drugim sindikatima policije. Ovim putem želim da se zahvalim i Ujedinjenim sindikatima policije i sindikatima radnika policije na ovoj akciji gde smo ovim putem gledali da približimo naš posao i sport kojim se ja bavim i moji prijatelji, drugi sportski klubovi iz Srbije, Urban Jiu-Jitsu iz Vršca, gospodin Srđan Ratković, Siniša Garčev, Ninjitsu Buđikan Zrenjanin, Hornet Group Combat Goran Guluvajić FIS, Slavko Sekulić, Strong Combat Jiu-Jitsu Tao iz Novog Sada i drugi klubovi koji su učestvovali sa nama, prvenstveno moj matični klub Aikido Motoriju Beograd, Jokita Jovovića, gde smo izašli i prezentovali šta je to nasilje, šta je to nasilje u porodici, šta je to narkomanija i samim tim da pokrenemo omladinu da krene da se bavi sportom. Naravno, ne samo borilačkim, već i drugim sportovima, jer smo svedoci da ih sve više viđamo na ulici, da sede po parkovima za računarom, da jednostavno trenutno posla nema za tu omladinu, da jednostavno izađu u taj neki svet da žive sportski duh. I samim tim smo prezentovali ovo kroz tu tribinu. Ono što se moglo zaključiti kao cilj svakako jeste prevencija u cilju zdravijeg i normalnog života. Sad me zanima odakle ta inicijativa? Možda vi, gospodine Markoviću, možete da mi pojasnite. Policijski sindikat prosto prvo i dok se izgovori zvuči i suviše i ozbiljno i glomazno, ali je sjajna stvar u pitanju. Prije svega dobar dan, da vam poželim, da vam zahvalim što ste nas pozvali ovde. Sa velikim zadovoljstvom. Hvala vam puno. U svakom slučaju, šta sam teo i šta je bilo osnovno u svemu tome? Kod nas u Srbiji organizacije niču ko pečurke posle kiše, jel? I ovakvog karaktera, humanog karaktera, mi u sindikatu, Beogradskom sindikatu policije i policijskih starešina smo prepoznali Savića kao našeg člana, jel? I čoveka koji vodi tu fizičku kulturu kod nas, prepoznali su kao jednog pre svega poštenog čoveka. Jer jako je teško kod nas u našoj državi da isteramo istinu i da isteramo pre svega poštenje. Da kažemo ovde u našim građanima u Srbiji da je ovo jedna poštena organizacija i da će ne samo policajac, nego i ostala deca moći u takvoj tipa gde se bavi sam Savić, Aikido i tako dalje, da se deca jednostavno pre svega da postanu ljudi. Pa sve onda ostalo šta dobija s time u takvoj, recimo, klubu kad se počnu baviti s tim. Je li ovo neprofitna akcija? Ovo je neprofitna akcija. Znači neko ko bi poželeo, ko je mlad, ko bi želeo da vam se pridruži. Naravno, ovo je trenutno neprofitna organizacija. Sam tim Crnih strela je odsek za bavljenje sportom pri Sindikatu Beogradske policije i policijskih starešina. Ono što je sada još jako bitno jeste da mi smo već u pregovorima sa Vojnim sindikatom Srbije, gde ćemo krajem ili početkom septembra, još nismo
detaljno dogovorili, organizovati jednu veliku humanitarnu manifestaciju. Ajde, ako se slažete da to ostavimo za kraj, da se vratimo prosto još malo pričom na tribinu koja je održana 25. marta. Koliko znam, imali ste zaista puno gostiju i puno učesnika. Najveći broj je bio upravo i predstavnika sedme sile, kako vi volite da kažete, dakle puno novinara, poznatih imena, publicista, književnika, dosta govornika je bilo. Jeste, ovim putem stvarno želim da se svim našim učesnicima zahvalim i Dejanu Lučiću, našem piscu, i gospodinu Miljanu Ćeraniću iz organizacije Sportskog društva Sveta Srbija, i vašim kolegama novinarima i ostalim učesnicima i predsjedniku Međunarodne policijske asocijacije koji je došao da nas podrži, doktoru Nebojši Panteliću ispred IPE Srbije. Sve je bilo u promociji zdravog života, pozitivnoj promociji našeg posla, jer dosta ljudi danas doživljava nas kao opasne ljude. U principu zanemaruju da mi smo tu prvo preventivnog delovanja, da smo mi tu da bi obezbedili mir i spokojstvo za sve naše građane. Da jednostavno smo mi u službi naših građana. I samom ovom tribinom mi smo pokušali i na svu sreću i dokazali da smo tu i da edukujemo one koji do tada nisu znali. Šta je to narušavanje javnog reda i mira? Šta su lake? Šta su teške telesne povrede? Šta je po zakonu dozvoljeno? Šta nije dozvoljeno? Kako se ulazi u narkomaniju? Kako možemo da prepoznamo osobu koja je pod dejstvom narkotika? Šta uraditi u određenom momentu? Šta je to nasilje u porodici? Šta smo dužni da uradimo prilikom takvih situacija? Kako rešiti problem? Da problem kada dođe do policije i pravosuđa, on je bukvalno nastao, da sam problem nastaje unutar porodice, zajednice, da nasilje je globalni problem koji postoji vekovima koliko je maltene i ljudska vrsta, ali da ako bi svi mi kao građani dali 1 promil na tome da sprečimo neko nasilje oblik, mi bi to nasilje stvarno doveli na neki nivo pod, da kažem, jakom kontrolom. Jer evo, pogledajte, u zadnjih 7 dana 2 dece od 13 godina, jedno je nažalost nastradalo, umrlo od uboda nožem, a drugo je teško ranjeno. Pritom u današnjoj dnevnoj štampi opet su problem maloletnička delikvencija i stalno to. Svaki dan kada otvorimo novine imamo šta da vidimo i šta da pročitamo, nažalost. Ono što hoću da vas pitam, između ostalog, ovo je jedna sjajna, korisna priča. Sada, prosto ste započeli nešto što mislim da je jako vredno pažnje. Da li postoji možda inicijativa da se ova priča proširi i na druge opštine i na druge gradove u Srbiji? Znači da ne bude samo prosto zaustavljeno ovdje u Beogradu. Nama je pre svega bio cilj tu prvo omladinu kod nas da edukujemo i da znaju da sve koje opasnosti vrebaju na ulici, hipotetički govorimo šta vreba na ulici. Naravno da ćemo se potruditi da svakoj opštini u Beogradu i u svim gradovima većim u Srbiji da što više govornika dovedemo na temu koji su baš eksperti, recimo iz javnog reda i mira, pa iz oblasti narkomanije, naših kolega kojima će vrlo biti takve tribine vrlo zanimljive. Tako da može pažnju gledalca sigurno 1-2 sata da održi. Jer danas ljudi u ovom svetu Facebooka i ostalih tehnoloških inovatorija. Tako je. U svakom slučaju nezanimljivo je da on 2 sata bude ili da dođe u salu da sluša ovako jedno predavanje koji zaista se Vlado potrudio da dovede zaista goste koji će nešto imati da kažu u vezi toga svega. To je nam i svakom slučaju cilj. Ono što je jako bitno, nadovezao bi se sa kolegom, najmanji je problem da se mi organizujemo da dođemo u drugi grad ili drugu opštinu gde nas naši građani pozovu. Sama naša profesija je da smo u službi naših građana. Nas ljudi mogu da prati preko web stranice našeg sindikata, Sindikat Beogradske policije i policijskih starešina. Mogu nas kontaktirati pod istim imenom na Facebooku i pod imenom Tim Crnih strela. Nek pošalju zahtev. Sindikat Beogradske policije i policijskih starešina, odsek za bavljanje sportom Tim Crnih strela će se vrlo rado odazvati svakom pozivu. Doći ćemo u grad, održati predavanje
i pokušati da nešto uradimo za bolje sutra. Verujem da ćete u cilju dalje promovisanja svakako i vi uputiti poziv drugim opštinama i drugim gradovima upravo za održavanje ovakve jedne tribine kao što je bila 25. marta u Ruskom domu. Ono što je jako lepo, pominjali smo sport, pominjali smo tim Crnih strela, da pojasnimo, dakle, tim koji se bavi, naravno, na najbolji mogući način, je li tako, borilačkim veštinama. Imate mlade sledbenike. Danas kod nas u studiju je još jedan vaš član. On je jako mlad, on se zove Dragan. Dragane, ako bi bio ljubazan da nam se pridružiš ovde, makar još malo, za koji minut, čisto da te pozdravimo i da dobar dan. Evo, a možeš tako tu negdje da nam se pridružiš i da malo postaneš mlad, možeš malo i da stojiš i da ti se zahvalimo što si došao. Vladimire, pojasnili smo ono na početku što sam vas ja zamolila da prosto nekako ostavimo i za kraj ovog razgovora. Rekli ste da imate nameru da pozovete 2 sile i 7. silu na sportski megdan, ako se ne varam. Jeste, tačno. Upravo ovih dana smo u pregovorima sa Vojnim sindikatom Srbije, gde bi krajem septembra ili početkom septembra organizovali jednu veliku humanitarnu manifestaciju, takmičenje u raznim sportskim manifestacijama, gde bi pozvali naravno i predstavnike 7. sile. To naknadno ćemo vas obavestiti o mestu i vremenu kada će se to sve desiti. Također želim da se zahvalim i ocu Dragana Pantića koji je dobio zahvalnicu u Ruskom domu kao otac za primer. Zašto? Čovek je podigao 2 dece, Dragana koji ima 17 godina i njegovu sestru koja je sada 22 godine ima, bukvalno kao samohrani roditelj. I ovako 2 dece, primjer da ovakve dece još postoji u Srbiji, koji su bukvalno na pravom putu. Njegova sestra studira i radi, ona je već 2. godina srednje škole, tu je sa nama. I još jedan primjer i ostalim roditeljima i svim građanima da ukoliko stvarno posvećujete vreme vašoj deci, možete imati kvalitetnu decu. Mi smo tu samo da pripomognemo. Evo, predlažem da završimo ovaj razgovor, pošto nemamo mnogo vremena, samo jednim blic pitanjem upućenim Draganu. Dragane, molim te, reci mi šta je tvoj cilj? Zašto si ti u ovoj priči? Moj cilj je pre svega da postanem policajac. Znači, ja sam... Da budeš u službi građana? U službi građana, naravno. A čitava ova priča, da li ti prija i da li je dobra? Onako kako je ti vidiš iz ugla jednog 17-godišnjaka. Naravno, ta priča mi se puno sviđa i zato sam u timu Crnih strela i sa tim ciljem idem dalje da završim za policajca, vojni policajac. Šta kažu tvoji drugovi? Da li oni imaju interesovanja za tako nešto? Pa imaju, da. Podržavaju me dosta u tome, podržavaju moj tata, sestra, kao i drugari u školi i kao radina starešina. Tako i profesori. Sjajno. Ono što mi je zaista drago je to što evo i sada ovako uživo u studiju možemo slobodno da zaključimo da imamo odličnu omladinu. Samo da se zahvalimo svim profesorima iz Draganove srednje škole građevinske iz Beograda koji su prisustvovali tribini i s kojima smo ostvarili fantastičnu saradnju. Pozivamo i druge profesori drugih škola da nam se jave i da napravimo stvarno jednu lepu saradnju koja će imati u narednom periodu jako dugo karaktera koja će trajati. Ja se nadam da ćete uspeti u ovome. Hvala vam puno što ste odvojili vreme i što biste bili danas sa nama. Hvala vam na pozivu.